Danas ću da opakujem, a ja je, ala ću da budem srećan. Kinder svet. Hej, klinci, ćao. Opa, šta je ovo? Su neki jednorozi? Šta li je to? Jo, kako je sladak. Mali žuti konjić sa krilima. On leti preko duge, preko celog sveta. Joho! Kakav lep jednorog. Danas ste dobili jednoroga. Šta li se krije u sljedećem jajetu?